Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu ljudi. Danas igramo Minecraft. Danas ćemo testirati jedan nevjerovatan mod u Minecraftu, a vi ako želite još ovakvih ludih modova u Minecraftu, lupite taj like, lupite jedno 5000 lajkova na ovoj epizodi ako želite vidjeti još ovakvih videa. Lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije i naravno ljudi, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu. A mi idemo u taj video. Ljudi, evo nas u samom Minecraftu. Danas ćemo testirati mod kako postati Hulk u Minecraftu. Znači, ja sam probao mod i ovo izgleda ljudi nevjerojatno. Znači, bukvalno sam samo ubacio da vidim kako to se izgleda, da skontam kako se radi recept, ali mi prvo moramo napraviti naš crafting table, pošto crafting table uopće nemamo. Tako da ljudi, to nam je prioritet, da napravimo crafting table. Mislim da nam je ovo dosta, ako se ja ne varam. Ok, mislim da imamo sad sasvim dovoljno, tako je. Uglavnom ljudi, šta nam je potrebno da napravimo naš Hulk odijelo? Treba nam ovako, Emerald Armor. Inače to ne možete dobiti po defaultnom Minecraftu, nego to dobijete sa modom ovim kojim ja imam. Znači Emerald Armor, dobijete Block of Gamma, treba vam 30 komada, ja sam stavio 64, mislim ono, razumijete. Treba vam jedan Potion of Strength i jedan Potion of Sweetness, vidjet ćete i zašto. Tako da ljudi, idemo uzeti sav taj armor, uzet ćemo i ovo. Oj fuck. Oj fuck, šta je ovo? Kako da ja nosim ovaj gama kad on mene ubija? Ovo će biti teško ljudi za kraftat. Ovo će baš biti teško. Ok, ajmo ovako onda uzet. Ja to sam moram uzet i moram brzo. Ha! Pa mene će ovo rokant! Šta je ovo? Ok, ajmo. Nema veze. Dobro je. Ok, ajmo se malo healat. 3, 4. Opa. Nismo dobili, what? Ok ljudi, utvrdio sam da mi ovaj crafting table ne treba. To jest, ne mogu sa njim craftat, nego mi treba poseban crafting table. A ja ne znam ljudi kako se on crafta, tako da sam si morao givat ovaj armor. Sve što trebate napraviti, ovaj armor stavite na sebe. I kad stavite sav armor, evo ga ljudi, pretvarate se u Hulka. Gledajte ovo, isti Hulk. Pa ja jesam Hulk. Dođi je vamo kosturko, nemoj sam. Ha, ne seri. 42 tokena, mrš kući. Moš se još kači sa mnom. Nemoj se sa mnom kačit. Jugle ovo kako ništa. A ja ovo, jugle kojom brzinom. Me je neko sprda ljudi. Gledajte ovo kojom brzinom on uništava stvari. What the fuck. Gledajte ovo. Mene mora neko sprdat. Wow. Šta se ja stisao upravo? F. What? Uglavnom, lijevo u čošku, ako vidite, možda i ne vidite od mog facecama, ali tu vam piše ovoga, šta vam znači koja tipka. Naprimjer, preko X-a možemo se transformat. Evo ga, Hulk's too angry to calm down. Ok, znači preljut je da bi se smirio. Ok, nema veze, ajmo onda je probat njegov neki novi mod, nešto da isprobamo. Da imamo šta je ovaj leap. Ok. Ok, i sada primjer stisnemo F i on smeša. Ne seri. Gledajte ovo, ja bi se sad trebao transformat zato što više nisam ljut. Znači kad vam se smanji ovo zeleno, ovu ćošku desnom, tad se možete transformat. Zašto tuku? Waha! What the fuck is this? Šta je ovo? Bog te vidio, šta je ovo? What? Ljudi, šta je mene napalo upravo? Lupava kokoš, mrš kući. Šta je mene napalo upravo? Gledajte kako sam brz. Hide this! Hi mili dis! Ajde let the world breaker. Ala! Šta je sad? Ne laži ga joo! Znači bukalo se što nije ne eksplodira! Di ste sad? Okej, više nemamo razaranje. Ali dobro, nema veze, dođite. H je lip. Ajde idemo ljudi negdje dalje otić. Možda uspijemo.
Možda se oni opet spawnaju. Živine. Idemo tam. Okej. Okej. Ajmo dalje, još malo. Još malo međede. Hajde brže. O, Bog te vidio, šta je ovo se neka šumetna. Ajme, meni, šta je ovo? Evo ih. Evo ljudi. Kako, šta je ovo? Šta sam dobio? Bottle of blood. Vampire totem. What the fuck is this? Vampire totem. Zašto oni mene napadaju? Šta je? Ja ne razumijem ko su ovi likovi. Čekajmo, šta imamo dalje? Tos, šta je tos? Tos, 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 tos. R. R. Scattershoot. Nemam pojma šta ovo znači. F je smash. A gledajte, kad se mešne, sve raznese oko sebe. Hajde let! Ajmo ovo drvo srušiti. Haj, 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 haj. Može se napunit, napuniti se majmune majmunski. Ali ovo kad se mešne, ground f... Okej. Okay. What the fuck, ovaj pod uništi ispod sebe. Šta je ovo? Okej, okay, hajde skoči. Može skočit? Može skočit? Bog te vidio, šta je ovo sve neka... Sve identičan svijet, šta, zašto? Opa! Evo ga! Evo opet džava ga nosi. Odakle oni izlaze? Čekaj, sad gledajte ovo što ćemo napraviti. Z... Ha ha! Ajde ođi, ajde ođi za ribi izlomala. Odi očice, opa! Puče ovca! Puče još jedna, puče, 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 sve! Ma što? Al odakle vas jebem vam pitu? Gle ovo! Što me spopadaju toliko? Šta sam vam ja napravio, međeri međerski? Vampire's blood. What the fuck? Vampiri me napadaju. Neće da me puste. Namislite kakav to puća ljudi bila za Hulka. Dajmo šta još mogu napraviti. Z, to smo isprobali. C. Thunderclap. Ne, seri. Ovo moram isprobati kad neko je blizu mene. Ovo moram ljudi definitivno isprobati kad je neko blizu mene. Ajde skoč. Ovaj sad sam aktivirao ovaj. Evo ga. Evo ih. Gledajte sad, gledajte sad. Šta treba stisnut? C. Pa nisu umrli. Šta je ovo, varaju me ljudi. Šta je, kakva ovo prevara. Vid gorim. Ugaj se utrnce, džava te nosi. Gle koliko je. Pa što je ovo tame međede međedski. Jel ti treba da umreš? Gle koliko je, šta je ovo? Mrš kuću. Ček da vidimo šta možemo. Daj mi neku foru. Ne, transformo sam se. Smash. Bam! Jesam ga ubio? Ubio sam ga, dobro je. Ha! Mene mislili! Mene mislio čovjek upt! Mene mislio! Pa danas ja Hulk, znači čovjek na svijetu. Zeleni čovjek sam mislio reći. Evo ga! Izašli smo iz džungle napokon. Ha, evo te pogača cijelo vrijeme u džungletini nekoj. Pa deda izađem na miru. Evo. Evo me. Napokon neka čistina. Ej, evo te dan. Gle. Evo te malo da smešnem. Ovaj sa mnom kačut. To ti nije trebalo. Koliko ovo ljudi premoćno. Ćemo smešat kokoši. Dođite kokoš, ne bojte se. Imam ja salate za vas. Sad će mi nabaviti. Ajmo hraniti ljudi kokoši. Dođite, pi, pi, pi. Ajmo, dođite, na, na, na. Imam ja za vas, dođi ti, dođi. Dođi. Hopić! Ha! Napravio salatu od kokoša u sekundi. Pa di, šta oni hoću od mene? Šta? De rec. De rec šta oni hoću. A, la, koliko sam ja. Di su ovi džavli? Dođite, svinje, dođi, dođi, na, pigi, pigi. Od, od. Hoj na, dijete. Hoj na. Hoj na. Eno ih. Hoj, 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 hoj. Pa pič! Ha! Odaše krmadi! Ha, riješi svinje. Koliko je mod ljudi zabava, mogu cijeli dan igrati ovo. Bukvalno. Bukvalno cijeli dan bi mogao igrati ovo.
Ok, šta imamo? Imamo transformer, možemo se transformat nazad. Evo ga ljudi, vratili smo se u prvobitan oblik. Mi smo dobri ljudi, mi ne ubijamo nikog, mi smo stvarno pristojni. Ljudi, ja ne znam, moj mod je pre savršen. Znači, bukvalno mogu cijeli dan bi mogao igrati i ne bi dojadlo. Vi pišite obavezno u komentarima kojeg super heroja želite sljedećeg da testiramo. I ne znam, da napravimo neku mapu pa da testiramo njegove abilities na nečem posebnom. Ne znam, napišite mi što želite možda sa Hulkom, možda da napravimo. E, mogao bi to sad, a? Ili ćemo to čuvati za sljedeći put. Nemam pojma, da li može Hulk razbit Bedrock? To bi bilo zanimljivo testirati. To bi mogli ljudi probati. Tako da, to bi bilo to ljudi. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ovo je ostavite taj like. Ako želite još vidjeti ovakvih modova, lupite taj subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, lijep pozdrav.